I veliki pozdrav svima ljudi. Dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Danas, znači, testiramo glitchove da li rade. Znači, imam samo dva glitcha, izvinjavam se. Treba da nađem sada neke nove glitchove. A mi ćemo sad ovako. Znači, stavite slab, beli. Stavite vrata tu. Sad uzmete, kako se zove, okno. I stavite ovako. Znači, da napravite tipa kao neku, ne znam, napravite tron. Posle možete da sedite, posle ako ovo uradite. Znači stavite ovako prugu. Sad stavite ovako. Tu stavite. I on kad uđe. Samo da skinete ovo morate. Sad stisnete right. Znači ovo je sve u Craftsmanu. Glitchovi. Vidite, ja sad sedim. Bukvalno sedim. Evo idem sad da vratim ovo tu i sad ću da napravim foru sa, kako se zove, krevetima. Kako možete da da sedite na krevetu ako hoćete, ako želite. I sad samo stavite ovako, tu se stavite vrata i stavite ovako krevete. E ljudi, za malo da zaboravim, znači svi subscribeujte mog brata, znači evo sad on snima tamo video, znači bit će klipova i na njegovom kanalu, link će da bude dole u opisu njegovog kanala, a vi mu se subajte, znači to bi mi puno značilo. Sad ćemo da sklonimo, možda i ja budem tamo u nekom klipu. Idemo ovako, znači sad ćemo sve ovako ponovo. Fora je u tome, ako želite ovako i da sedite tamo. Ima još glitchova, samo da uzmem sad stvari, ali... Ića! Evo, Bože, završio video svoj, znači, evo, sad ćemo da sedimo i mi smo sada seli na krevet. Ej, pa gdje, di snimaš isto? Da, evo sad smo, znači, počeo sam pre 2 minuta smo. I znači, sad ćemo da prebacimo ponovo i sad ćemo da uzmemo... Ne znam da li je ovo glitch, znači... Testirao sam ovo i radilo je, znači, u drugom jednom Minecraftu, ali ne znam da li će ovdje, znači, trebam samo ovako TNT, obsidijan i redstone. Snimaj. Da. I sad ovako napravite, ja ću da napravim sad platformu, mora da bude 2 bloka. Znači, evo Bože, sada da izbacim taj video. Ne zaboravite da postavite link, znači da bi vam dao Božin link kanala. A sad mi moramo da napravimo platformu. Hop, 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 hop. Znači ako ste gledali sad ovako. I trebam da, zaboravim sam najbitnu stvar, voda, ovo sklonimo. Znači da ne mešamo stvari. Samo ova tri glitcha zaboravio sam. Idemo ovako, znači sad stavite ovako tu redstone po ovom obsidijanu. I... Posle toga, znači sad ću vam pokažem. Vidite ovaj ovdje blok u sredini, znači na njega stavite vodu, a ovako tu obsidijan. Znači TNT šta mi je. Tako tu stavite. I sada, sad stavljate na redstone, znači stavite samo čast nešto premerim, znači ostavite ovdje jednu rupu, ovako tu iza stavite. I sad nastavljamo. Hop, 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 i sad ponovo isto, ovaj. Sada ćemo ovako, to bi se, hop, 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 da, još jednu stvar sam zaboravio, da li je ovo realno? Hop, i sada, o, dobro, i sad isto stavimo ovako tu redstone. I kad ste stavili tu redstone, ovako tu sad stavimo.
Stavite čas. Morate da stisnete na ovo dugme, ali da bude da... Sam da poveti. Stane pre na mjesto. Kada uradite? Ne, ne, ne. Pogledajte ovo, ljudi, odbacilo me baš mnogo visoko. Padamo. WTF, ali mi je zabola igrica. Hoćemo ponovo. Molim. Da, šta si ti snimao, Bravo Stars? A, cool. GTA 5 si snimao? Sjajno, bro. I je da, onaj epizode GTA 5. Ja sam zaboravio. Idemo ponovo, ljudi moji. Znači, sad samo treba da budemo sretni. Znači, radi, jupi, znači, sva tri glitcha su mi radila.